Veliki pozdrav ljudi moji, dobar dan i dobrodošli u treću epizodu ovog projekta. Znači, šta radimo danas? Danas ćemo da konačno izbetoniramo onaj trotoar tamo. Sinoć smo Teče i ja lepo nasipali ovaj šoder ovde, napravili smo znači tampon takozvani. Evo je mreža ovde na Vektri. To ćemo sada da skinemo, čekamo majstore, lepo da prostremo, da to, ako već radimo, da ga radimo kako valja. Mešalica meša malter, gastarbajter. Vidi. Sad dok oni prođu, jelte. Evo ga ovde bure, punimo bure vodom, zato što ćemo to sada lepo da krenemo da šolujemo i da... Ovde ćemo da izbetoniramo odmah navoz za Yamahu u garaži, odnosno budući studio. Takođe, tu je i Siporex blok, 8 komada, 1 kvadrat, tačno koliko je potrebno da se ovaj prozor ovde zatvori. To ćemo da skinemo i zazidavamo. Tako da ljudi moji, idemo intro i krećemo da radimo. Dobro jutro drugari moji, evo smo sutradan dalje u nastavku ovog videa. Evo kao što možete da vidite, prozor je skinut, to smo Ćale i ja sinoć odradili. I znači tu je libela, materijal smo prebacili unutra, pošto je sinoć padala neka kiša, pa da se cement ne bi okvasio, a i naravno Siporex blok, tako da to je bilo pametno što smo odradili. Mislim, imamo 1 kvadrat da zazidamo, neće to da bude ne znam koliko komplikovano, samo je bitno znači da prvi red postavimo kako treba. Ovo ću da malo pomerim u stranu kako bi mi bilo lakše, da mogu lepo da radim i krećemo. Inače, kao što možete da vidite, dosta ovog peska je ostalo i sitnog i ovog šodera, ali iskoristit će se svakako zato što iza kuće treba i kotlarnica da se sređuje, ali to o tom potom, tako da iskoristit ćemo to za to, neće sigurno da se baci. Napravio sam gušće malo, pa ćemo da vidimo ako bude trebalo još, ja ću još da zamesim što se kaže. Evo šta kaže libelica. Dobro. Dobro. To je to. Ljudi, ja sam se malo zeznuo. Ovo gušće nije htjelo da se lepi uopšte za Siporex blok, tako da sam to iskoristio da poravnam dole. Sve je u libeli, sada ćemo da zamislimo ređe malo i onda zapravo krećemo sa ređenjem Siporex blokova. Greši čovek, brate. Želim samo da kažem da sam se odlučio ipak za lepak za pločice, zato što sam shvatio da koliko god ja retko zamešao cement, odnosno beton, to jednostavno neće da se zalepi za Siporex blok, zato što nisam imao kod sebe onaj ultra fini pesak, već samo oštar, tako da mi je jedan džak od 5 kg lepka otišlo za ovu upotrebu.
Evo ljudi kako izgleda to na kraju, zafalilo je jedno parče, bukvalno vrlo malo, tu sam ubacio neke 2 cigle, sa druge strane ostala neka rupa, to ću svakako da zapunim purpenom kada to sve bude došlo vreme za to. Danas šta ćemo da radimo? Danas ćemo da šolujemo ovaj navoz. Ja sam već otprilike izvukao neke mere, širina da bude 60 cm i da bude 1 metar u odnosu na početni prag, možda budem pustio malo duže, tipa 1,10 m za svaki slučaj. Krećemo prvo da sečemo daske za šolovanje. Pre nego što krenemo sa izlivanjem betona, kupio sam FI50 PVC cev, to ćemo da skratimo kako bismo je stavili ovde, zato da bih mogao da provučem neke kablove koje ću da razvlačim ovde po garaži, tako da idu ispod, da ne bi morao da se zezem sa betonom posle toga, da ne ide preko toga, da motor ne bi gazio. Takođe ću izmeriti ovde širinu i ovde širinu da bude konstantno lepo i možemo da krenemo. E pa dobro ljudi moji, evo ga, završili smo sa šolovanjem. Samo moram da pokažem ovo ovde dole, namerno sam ostavio ovako, zato što tu kada bude došao i tison, to će taman da bude ono u nuli što bi se reklo. I ono, za neko ko ima diplomu, odnosno zvanje diplomiranog muzičara, ja mislim da je ovo, brate, i više nego korektno. Evo kad si pogledao dozgo, ovo je stvarno ispalo fino i ja sam i više nego zadovoljan, donekle i prezadovoljan. E pa ljudi moji, evo ga, rašolovali smo ovaj navoz. Ja sam i više nego zadovoljan kako je ovo sve ispalo. Naravno, ove bočne strane, vidi se da to nije, da kažem, ono, perfektno. Taj deo sam zaboravio da špaklom, ono, što se kaže, dok je još bio svež malter, dok sam sipao, dok sam šolovao, da to malo ozračim, ali svakako sam mislio da za te strane bočne, znači zalepim i tison onom duplom trakom, tako da se to neće ni videti, pokriću ga svakako. I ono što je, eto, jedna zanimljiva stvar, jutros kad sam došao da obiđem to sve, vidio sam da je neka mačka zgazila, tako da mačka je ostavila, brate, svoj trag ovde u betonu. I u trotoaru ovamo, sada ću da vas vodim da vam pokažem tamo, znači i ovde u oba betona je mačka ostavila svoje tragove, tako da stvarno ne znam šta da vam kažem. Dole je ona PVC cev, tako da super je to ispalo, moći ću vrlo lako sada da provodim kablove ispod, znači, ovog navoza, što će biti veoma super i praktično za dalje radove oko garaže i buduće radove ukoliko mi se ukaže, da kažem, potreba za nečim, ukoliko mi padne nešto dodatno na pamet, tako da sam ostavio prostora i za to. I u suštini ostaje sada da malo raščistim ovaj prostor ovde iza kamere, kako bih mogao da uparkiram motor i da zvanično istestiramo ovo šta smo radili. Moram samo da kažem da sam veoma zadovoljan i prezadovoljan kako je ovo sve ispalo, obzirom da nikad do sada pre nisam sam radio na mešalici, znači bilo mi je potrebno jedno 2-3 mešalice dok se uhodam šta i kako. Videli ste da sam ove daske za šolovanje morao malo da prilagodim, zato što ovamo imamo prag sa pločicama, tako da morao sam da kompenzujem i za to kako bi
daske lepo nalegle i na pločice i na sam prag, tako da ne bi dolazilo do izlivanja samog betona. Mislim da sam uradio dobar posao, sada ćemo da testiramo čim budem pomerio ove stvari, čim budem raščistio i da vidimo kako to radi. Yamaha je u kući, ljudi moji. Nisam je baš najbolje i najpreciznije parkirao, odnosno paralelno, ali ono što je najbitnije jeste da kada se motor spušta niz navoz, da znači dole kadica ne dodiruje ovo. I zato sam se plašio koliko dugo da pustim ovo, znači zbog samog nagiba, ali dobra je stvar što kadica znači ne zakačinje tu. Svaka čast. Dakle, ljudi moji, to bi bilo to što se tiče treće epizode sređivanja studija. Nadam se da ste uživali, da ste naučili nešto novo i da je ovaj klip bio vredan vaše pažnje. Ukoliko jeste, podržite ga lajkom, komentarišite dole, pretplatite se, odnosno subscribeujte za još ovakvog sadržaja. Vi koji ste već ovde, recite svojim prijateljima za Fucking Riders i do sljedećeg klipa, ljudi moji, vidimo se.